A sve su pesme. Sve. Reci koje dođe da se ti promašim temu, on kaže more. More, plavo. Prva pesma za tebe je Leto. Leto je, a tebi u srcu je hladno, ubila si mene tako mlado. Smešno si. Bravo. Sljedeća reč je jako. Jako. Samo jako, samo brzo trošim, zarađeno lako, tako. Tako je, bravo, to je to. Heineken. Heineken, Heineken, nikad nisi lepša bio, gde mene nađe. To je to, Heineken, to je to. Heineken, Heineken, ne znam lepo tekst, ali eto. Pile. Pile moje, sve je tvoje, ovo more. A može i, a moje srce je pile, da ti još želim. Bravo, svaka čast. Avantura. Avantura, ma papa, ti bi da vodimo ljubav, dan i noć da vodimo ljubav. Ne znam kako je pravim. Plamen. Ljubavi, jedna noć i jedan dan, tebi bit će dovoljan, da ti dam, da ti dam. Ona. Ona. Ona, ona, ona me jednu slomila, tako je. Dobro. Ali imala si, ona je ubila. Ona je ubila mu, da. Bravo, ali ova je prva bolja. Da. A, sanjam. Sanjam, tebe sanjam i znam da nisam sama, tu stradam i stradam, osjećaj stvara. Oh. Beba. Ti lutaš, bebo, skrenuo si s puta, bebo. Bravo. Čaša. Čaša. Polomiću čaše od kristala. Strašno. Bravo. Sin. Sin. Crni sin, grev te prati, na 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 mati. Crni sin. To je to, bravo. Dobro. Signal. Signal. Mali signali, suve soje za ljubav, daj dim cigarete što ti kradem ja, dajem ja. Tako je. Ino, jako sam volila tu pesmu kad sam bila mala. Imam video kad sam glumim Natašu Bekvalac. Stavila neke. I ko peva. Znam. Znam. Znam za jedan grad, zove se Beograd. Znam za jedno ime, al' ga ne spominje. Svet. Svet. Svet je lep kada sanjamo. Zora. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Bravo, super.